Može napraviti. Ajde, pa prvo trebamo USP, pa ovo. Šta je bilo vijez? Ovo, a dajte mi reći šta ovo vi sad. Skoči čovjek, trči. Pa da nas nije ti malo skupa. Ama ti si mlađi. Ali to će biti na špici ono. Hoće, hoće. Hoće. Hoće, ali ovo tvoje trčanje će ovdje na špici. Veli da sedne i vidi kako. Pa slušaj, kad me fališ, da bar da vidiš da mogu i hodat. Pa nisi ti hodat, ti si pretrčao čovječe. Čovjek preskoči sto. Ma ne preskoči sto. Nema. Nemoj samo reći da je ovo samo ako kad ja dođe. Nije. To. Pa postane dane to. Neka naša. Moraš kao jedno drugom smo najprič. E zato se ti podmladi od našeg zadnjeg viđenja. Zato si ti mlađi, znači prestao si se, kako kažu, jes. Sikirat. Nemoj, kaže, ne možeš promijeniti ništa. Prestao si se grist. Ja, ovaj. Jel tako, Sakiva? A Sakiva, šta si ti promijenila? Pa ne znam, udebljala sam. Pa se popala. Ja sam ti opao valde kod zategu lice. Ja mislim da valde, 110, 100%. Ja. Ozbiljno. Osjetim nakon. Nemoj, ne smije ništa komentar, sad bolje šut. Nekad dok ja. E, dok mi more srce išće jest, ja ću jest. A kad nema vrem jest, ne treba niko ništa doniti. Poštovani gledaoci, evo mene ponovo u Peševićima kod Zence i to kod svima dragih Sakibe i Besima, bračnog para koji smo imali priliku poznati prije nekoliko godina i koji ne da se ne mijenjaju, već kako se vidi oni svakim danom su sve mlađi i mlađi, a njihov smisao za humor sve jači, kao i životne priče i još mnogo toga što ćemo od njih saznati, a što do sada nismo imali priliku. Poštovani gledaoci, predstavljamo vam još jednu lijepu priču televizije Tata Brada, stoga ostanite uz nas i uživajte. Assalamu alaikum. Rahmetullah bekijatu, kako si? Kako si mi? Alhamdulillah, dobro nam došao. Hvala ti, Besime. Sve dobro, zdravo. Da se ne urekne, maša, ekstra. Hvala Bogu. Hvala. Uranuo se, stigo se. Fali. Mislim da sam na vrijeme, kako smo dogovorili. Po pesu. Šta rekli oni titini. A šta se dešava kod tebe? Alhamdulillah. A čovječe, mlađi si. Hvala na komplimentu. Ti ideš unazad od Behara, sad činiš. Sad crni. Da, ne znam što se dešava. Samo budale žijedi. I rumeniš. I rumeniš. Sježina. Zato liči ovaj zrak. Na vaš onaj zdravi onaj. Pravi. Ovo je onaj zrak. Ja imam od jednog prijatelja, žena mu bolovala koronu i ta, imaju ono kuću čači. I dođe ovaj muka kada je lijeva strana sva pocrni. Dok izađe da se kreće vam nama, kaže bez odmah sve nestati. Ozdravi. Ozdravi. Sad tražimo joj da je gore, ako mogli mlade sve mi hoće da napravi vikendicu zbog toga. Eto. Ili vama svako jutro na kahu. Ovo ne su vratu uvijek otvorena, ti znaš. Zato sam i došao. Ovo ima za svakog. U Peševiće. U Peševiće. Pao na oke. Pa vidiš ga tamo po čolama i gore, poradniješo. Vidi se, evo, po krovovima, vidi se. Sipao sve je podo, sve je čudo. Još se je zadržu. Je, nije nikako čudo. Vidiš, tamo nabavio na sve, imaju ove sjelce. I tamo igle koštale, a... Senzori. Evo vidiš da sam ovo napravio ljeto. Aha. I ovo je ljetna kunja. Ehe, to je dobro. Pored. I ovdje se cijelo ljeto kuha. Ima vjetra ovdje, ne bude? Ne, ko ljeto bude toplo. Jer sečije budu ovdje, snahe donesu i Sakiba sprema i njima i ono došle kupit, to došle sve. Aha, maša. A Sakiba sve sprema. I ovako ja pripremim drva, vidim. Ogreva. Samo nosim u kuću. Ko je to se čuje? Ko li se čuje? I. Maša! Moji... Bojru! Novog cuke. Aha, hajde vidit ćemo njega. Sakiva moja. Ej, kako se? Salam ali. Aleikum salam, o, šalam omčine. Jeli? Šta se ovo dešava? A? Šta se ovo dešava kod vas uve? Pa vi se ljudi, pa vi se mlađi i mlađi ljudi. Ma nismo. Ma kako? To mi se malo obučemo, pa da. Ma kako? Bese, kosa počela crni, trumeni obraz, evo sad vidim i kod tebe. Dobro. Ugrijemo se malo to. Aha. Dobro. Ide vrijeme. Šta kažeš, Besima, novi cuk? Ima, vidi baš to sjedi. Dobro je, hvala Bog, dobro je. Ne laje ovaj. Ko?
Da li pođeš njemu, jel? Godna je, mlad, 4 mjeseca, nema više. Aha, naučit će on, ja, da. Ja, moram nabavio, hajde. Naučit će, ima Bujrma. Ima. Hajde. Eto, hajde domaćine ispred mene. Kako nismo čuli, kako nismo čuli? Ona? Čega? Da, pola da na dođu. Čuje beso. To ti naštimo na izgledu. Unesim ovu čuvao, nek se grije. Čuje beso. Češ nam samo svjetlo upaziti. Hoćemo, hoćemo tam ili ovo. Pa jo, i tam i... Ima, da, o to bolje. Aha. Jel ko je bolje? U jovo, i ovo. Hajde, Bujrum. Vidiš što je Sakiva naredala svoje radove stane. Vidi, vidi, maša. A vi? Ovo šta si ovo što možda? Pa ja koliko sam puta ovdje bio. A vidiš se... Nikada snimio nisam. Vidi sedi, ko što prijede. Aha, maša. Pa sad će ja to prest. Neka, neka, hajde snimit ću. Vidi da ću sjest pa. Može. Ti hoćeš da poziraš sad, jel? Znaš šta je, da bude ozbiljna. Napravit ću mi fotku. Ja sam ovako malo na svoju ruku, ali ja kažem, kad čovjek uđe u godine sad ko mi, jedno drugo smo potrebni, neka smo bili mladi, da, razumiješ? Jest. Jer odiješ u zijan, svugdje zijana ima, razumiješ? Ali sad treba da sjedneš i kao da popijemo i ručamo i da se i posvađamo i svašta. Svašta nešto. Dobro, dobro. Ali sve... Bude i proći. E, hajte sad jednu pozirajte, ali s osmijehom. E, odlično. E, ovaj je dobro. Nek imamo. Nek imamo. Hoćemo namaknut kafu. Jel odmah kafu ili ćeš jest? Neću, hvala, jest, jeo sam. O, pa čak ima ja vas prije. Malo, ma, dajem da prođe. Da duši ga, ja. Nemoj, sad, jesi opet njega za kafu? Ja ću prođeti. Aha, sad ćemo tvoj kafu. Sam namakni van kafu. Dobro. Da probamo i sa kibnom kahu, jel da bi je sada? Neću ti će ajma. Sve je onda znao i dje, zvaj sve samo ispitivo što mu je rekao. Nije. Isto da nikad nije ispekao kahu. Znam, a skonto sam. A to ove ja. To je sve što znam kahu napraviti. I znam skloniti, kad se ruča, suđe pokupim, skloni. Sve on sklanja, samo ime ne viće skloni, skloni. Skloni, jel da? Ja ne volim, nema isto na putu. Dobro. A šta ima ovo je Sakiva? Šta si ovo sve izreda? Ovo je 50 godina moj rod. Ovo su ručni radovi? Ručni zir. Ali tvoji, jel? Moj. Moj gruj, lično moj. A čekaš, tog prije 50 godina, imao nešto novije? Pa, onaj, sad ne mergu u ruke, visi. Teško sam. Dok su se djeca hrala, to je se sve u rukama radilo i djecu raniš i pleteš. Svi ovi stolnjaci, sve ovi. Sve ovo moj rad, sam nisu onaj, ono, naš, da se lakir, kako se rekne, zirka. Uštirka. To je sklonuto, kažu, mlade, nije to više moda. Kako se zove ovi, sad što imaju plavu boju po svi crveni cvjetu? E, to su ti bili draperi na prozore. Aha, to je kao zastor. Zastor. Ja, jastog bošće ovako po jastucima kalufi. Bošće. Bošće, to se zvale, ja. Da, i ono, tam stojnjaci. Ovo su stojnjaci za trpezarije, vidiš. Za male stolove, za sve. Garniture. A šta sad ruke mogu? To je ovo, jel? I ovo malo ne merem sad. Nemoj zezati. I što oplete, podijelim čura, pa nemam viška dala vite. Ne treba. Evo što pojete, malo porim nešto, da nisam iskuna, eto. Boga mi si mi dobro. Podijela sam joj mi papica i svašta. Sad hoću malo bez čarape da opletem. Izderali mu se ovi svi priješnji. E sad moram polako, malo mi se ukoče prsti, ali... Dobro je polako, ali ja kažem opet je dobro, samo da dan malo prođe, ja to uzmem i koće mi se prst. Ne vrem što je revu, ne dao. Gdje me podsjeti, koje su godine? Ao, sad će 70 puni. A nije, ne, nastat. Nastat? 4. aprila će mi rođen dan. Aha. I 70. nastat. Ja mislim da je to tako, ja sam 54. E to? To nastaje. A vi? Meni je bio rođendan sad 1. marta za dan. Njemu je 71. Naravnosti. Okruglo 71. Ja. 72. Vi dvoje. 72. Da sad ja kažem što kažeš, ima lišta novo. Nema više novine, to se ne radi bajno. Dobro. Sad, nekad je bilo, kad je ona bila mlada. Nije se praznilo. Nije se moglo ići malo, ne daju ako sve, mlada ne nosi, jel... Prez čarape, no. Ili to radit? Ne, nije kažu učenje i ruku. Dolaze i donose telefone. Telefone i samo sulfaju. I ne gledaju žene. I samo sulfaju, to ti je to. Što rekao, koji je zvao jedan stari iz Novog Sela banka, naiđeš, Petar Rusi pokojni, ja sam bio malo pa zapamtio. I pripovedim to često, dođi ovdje, pa mu žene danom vijest bili su siromašni. Kaže, sve se mijenja, Bog se ne mijenja. I je se sve promijenio. I ovim putem mogu pozdraviti jer osjeća svoje prijatelje koji su rasuli po bijelom svijetu. Imajte mami u Australiji. I ako budu gledali besu i pozdravljam. E, svaka čast.
Ali ja moram malo sjesti to. Eto kako mi je bio sam napravio herava, vidiš. Herav ja, herava ono. Pa tako. Svi heravi, herava i... Samo ovo se prosipa, pa to, sad narod ne... Neće, ne da narod kao, šta ti počinim ovako, onako. I tako. Jaran Alić, kad vidi kako se uzakovano... Evo zubillah im nješi, tamo. Neće beso donesti da ti napravim prijevu. Ja, djevi, smilaj, da. U meni ima Jaran u Plahovcima sadi. On je, ima sekular, ima sve. On će reći, napravit ću ti to beso. Dođi, ja. A ko je ovo napravio? On, ja. Beso donio hrač. Gori hrač, vabo, dol vidiš bio puklo i ono malo tu. Ali nema veze. Može dati ruku, bova. Ima, vidio si svijet na ruci. Ja. U nas to nije. Ja, na ruci. Oni imaju tamo travnički kraj. Daj meni ono što je na žena, he, kako ona što je zgodno, daj meni ono nabaviti. S nogom nešto, ja. A ja sam naj Tutmiš, djedo. Tutmiš na ruci, on je čoban bio. Ja, snimao sam. Snimao sam kako plete. Znaš što, samo ja puno uvrćenje, bolje bi bilo da manje, ali eto, moram ja to odvrnut. Znaš, kad ono tinem, onda ja odvrnem. Vidiš to sad, moraš jednako izvlačiti. I ako ti je debelo, imaš prste. Narediš i haj dalje. A pukne ili kad? Jo, mora. Opet započneš. Aha. Samo prisloniš uz ono samo, vrni i gotovo. A ona se uveže, poveže? Samo se uveže, samo. Samo, ovo je sporo, ovo treba ima živce za ovo. Te, neće to svak. No ima u nas pola naroda, ne ima to. Neće, ne. Ja govorila sve krvi, da me malo nauči kad se pleli čorapi, znala sam prest. Kaže, nauči se sama. I uda svašta sama. Pa ja, i pitu su morala sama, evo i ovo. Išta mi nije sutila, boga moja nena, jes, meni pokazivala. Najbolje je kad se sam nauči. Prije smo mi, mojoj neni, ona je tkala. Znaš, ta je tkate oni. Puna soba, onoga, stan se zvao. Ja, veliko, čilim je zvao. I hajte vi meni stari čilim porte. Porio se prije čilim, ono što se prije tkalo. I uzmite malo vune i tako ćete se naučiti. I vi meni uprete. Upredamo ono stari čilim i mećemo u ovu. I mi zamotamo s ovim, ovako. I Boga mi ona to nos nauči. A Boga mi... Tila me mati da nauči da šijem na mašinu, ma, volim se smijat. Ova mati bila na malo više oštra. Hajde kada je bježi nosi, ćeš se smijat, jer ću ja te pokazio se ti smiješ. Viš kako te vidiš i ono ide, evo, od ova ruka radi, vam, a to ravnaš. Eto. Kaže, negdje bude taj, negdje pan, ali dobro bude. Snimao sam juče, Hajriju, tamo kod Travnika. Ona je meni ono već jednom pokazala svoj biznis kako ona to čarape. Ona, i ona je moje godište. Ja. To je tamo u... Ej, ona je našla nekoga da njoj pravi ovu vunu jer je njoj teško to. Pa tu su najprije ova vuna operi. No, ja, kako bude proces blatna? Je ovdje. Kako ona bude blatna? I lupa će on to ti u vrilom vodu, zaliješ. Doduše ona se brzo isuši. A ovo mora biti gore, da? Koje? Pa rasipa mi se, to sam svezala svoju mora. Moram što te vidjeti, ovo je kudilja se zove. Ova tam što je. Vi ćeš kad me vide sestre, a one ne znaju prest. Samo ja. Bila sam interesantna, svašta volila da zna. Mati i njene bile mlade. Imali mi je krova, pune štale. One muzle krava, ja imam želju musti, ja ovdje pomo žene krave muzem. Od djavo te kaže, odnio šta će to, pa se ja naučit. Što ja znam, gdje ću ja doći. Svašta me interesovala, eto, svašta. I sama, ti kad imaš želju nečega, sama se naučiš. A ja. I tako. I sad ću ja ovo ples čorape, suvi, debeli. I to u mene su čorapi 10 maraka, nisu oni kupovani što se razvuku za jeftu. Evo, i su bolji čorapi što se... Nije. Dugotrajnije. Ono mašina, valjda prede, ja ne znam kako, nako, ili im ne valja vuna. Ma nema 7 dana, a ja po 2 godine nosam čarape. Viš, ovo sam ružno iščešljala, evo vidiš. Uh-huh. I sad ja to moram redit. Ovo bit će malo gute, jer nema vesi. Vrnit će. Vidiš, stalno fataš da ne... da se ne prekida. Boga mi je to proces. Proces je, ali mene to tako umirava. Znaš ti to, to je meni odmor. I kad pletem čarape, a o to već ne bi vidila, možda vidim ja dobro.
ali to heklanje, ah, slabo. Slabo bi ja sad mogla. U ljutu mi smo čuvali i djecu, Boga mi, ja smo heklali kad smo bile mlađe. A koliko? Sad treba da se napravi ono jedno klupko. Pa ja moram dobro ako ovo uri pola, kao bi sjela. Ovo pola što je ovdje sad stoji? Pa ja imao stope. Aha. U čarapa. Vini. Ostaro gori, gornje ovo osjećam. Da. Ovo je ispravno kad je bude. Osjećam i prišijem na nove stope. Aha. I opet čarap i to me brzo. Što i ovo gori iskoristi. Znači one što do puknu, ono se progledaju. Izdere, ono se brzo izdere. Onda se ispore. Ne, baš ne porim, balac. Prije su žene to u dušek. Tu stopu ispore, pa razvrnu, pa se pravi jastuk da spavaš. Vuna. Nije bilo. Vuna. Vuna, pa nije bilo. Ma sad vuna u potoku. Znaš ti to? Pa zna. Da. Nema više cijene, kod nekada. Dušek je moje vlade pomotale. Kućete i kaj ma ja ću ga bacit. Ma ne još bacit. Trebao bi Muhamedu organ, djete dugo, haj. Djete veliko. Napravi mama, dušek, i organ. Napravi Muhamedu i organ. I vidiš kako valja, vi bi to bacile. Ono vuna, mi imali ovce. I nove buvune, da je opet ona stara, oni kolutići, znaš, ja bi to, ne bi, ja bi je bacila, ali kad je prava vuna, što će bacat vuna. I kad ja rekao umrem, onda bacajte i dušeke i jastuke vune, nešto, mene briga, spavajte na onim. Kaže, mi ga oprali, on se vas bio, a jesto i valja. Bolje je vunu, isčešljaj, operi, na sunce, kad bude sunce, to... No nema, sad nikom ne koristi dušeke. Ne, ale. Niko, visi je dušek. Ja njemu čitava ljeta tam prostrijem, dušek ovako debel. I nikad ne dižem, sam zatežem, perim posteljinu i to. Ne dižem, nikad seći i tako spavao. Kakvi ovi moderni dušeci, ole? Ma ne, pa prije. To je sad. Mi malo podođem, sa smetova čuvam krave. Sustavnem, pa uđem u sobu i ne raspravim sve, njenu oč me tražili. Nisu znali da sam ja ušao u sobu i zaspao. Ja, nema besi, ja ušao u spavu. A sad, ma dalje. Prije, jedva čekaju djeca da zaspe i umre kod posla. Moma se, gdje si sjel, tu si zaspao. Zato što je Iksan čuo, ajvan, išao u drva, išao, on nema šta nije radio, kopu. Pa od tijeba, ona vrhlo se. Nema toga više. Ne. Sada sam ja to na mahu da mi je. Nešto je ušlo tako. Među narod, nije normalno. Ti vidiš, ja gledam, svuđe se sve žali i nasmako. Kaže, kako je to? Njih imaju tri i jedna drugom ne govori, kaže. U čitavom selu. Samo ih troje ostao i zavać. Troje, muški, i on, nije tri kada jedna drugom ne govori. Eto ti kaj, kako je. Nije, ovo je nešto, jel, kad kaže ono. Isto opet kijame. Ali da ga ne prizivamo. To je za Bog sačuvao. Kažu, mlade, ovo je zadnji kolač. Pa ja Huda morala kupiti drugi. Kažu, ja to je zadnji kolač. Što si morala kupiti? Kažu, ne, tu je zadnji kolač. Sestra mi jučer bila kada to je najzadnji kolač. Nemoj, znaš, ja kad uvođem to, da ti ostane. Jedino, ako ima još neko da se najavio danas. Nije, vala. Oh, još, ima još. Ali ja ću tebi i novi ovi. Neko da neće još neko doći. Neće, bila vičer sestra. Vičer je bio vađe i sestra. Ima uvijek neko dođe. Ej, da sam ovo je ovdje. Neće, alo, kad čuje da štio, odmah neće. Neko neće, da žena pošla kad nas doćeš radi, kaže žena, ajmo se kaj vrati. Ono isto odmah da ću doći, jel? Isto da mi nije sestra, et. To je ono znam. Ovako ja kajem. Nisam ja neće. Nije reci babar ovoga. Kad vidim ljetnu kuhinu. I vas kad dođete negdje, kako dočekamo? Šta ljudi pripremaju, one žene? U nas neće niko ni hođi kad ja, nešto kaži, treba. Ma on kaže svoju platu. Ja. Niko svak neće uvijeti. Biće prigladiti. Ima svak svoj posao. Nek rade ljudi, što? I to je tvoj posao. I mog vede policija i svi ovi ostali. Tako? Ovo je sve. Jel tako, e? Provrila je. Ja sam stara, pa ja sve sebi na mahu dam je. Sve ti to, samo ti to. Kaški, hajde, sad ćeš ići, ne znaš gdje. Misliš da? Eto je o tom ja opet turistu. Misliš da ne zna? Ma znaš šta radi, ova je velika kaška. Daj, hoćemo malo nekoma i prokuha. Nek kine, što kažu. Namah. Ima ne unuc, evo je kaj dido kinu. A samo ovaj džezo, ne smijem ja mi išat na šporetu. Začas je ovdje prebaci. Ona je bila na šporetu, zato. Sad ona je se zagrijala i hoćemo gušću ili... Kako sve pravite?
No, mi smo svoju popili, a sad mi ćemo sa tobom pa kako god ti. A eto, koliko sam snimio ovako, ovih nena i kad se pravi kaha, pa gotovo svako ima neki svoj način. Što? Pa jo, ne znam, znači toliko je to na hiljadu načina moguće napraviti. Ja, vidiš. I... Najbolja je kafa da provrije u džezi. Voda da probije u džezi. I onda da ubaciš kahu u nju. Ono kad salivaš u šerpicu, pa ne. Ne može biti ko ova. Znači drugačija. Ova odna kinji. Ne trebaš je vraćati tam da... Svako selo ima svoj adet. I to sam, i to otkrivamo, evo. Ja. Ali identično je to opet donekle nešto. Da. Neko hoćeš s kajmak? Ima kajmak? Neću. Crna. Mama domaći je kajmak. Neću crnu. Voliš pinje? Ne voliš. Onda ćemo razdijeliti svima to jednako. A čekaj, šta si pitao? Pjenu? Ja. Ja čuo nešto drugo. Ja sam čuo pivo. Ja sam čuo pjevo. Ja ne volim, ja nalijem sve pola vodi. Kažu, meni ti će živi 100 godina. Daj, rekao, Bože, ne bi. Razrijediš onaj toz, jel da? Ne mogu ja. Da ne začepi srce. Zato treba pitao onaj esprek. Onaj toz i stresu. Profiltrirano, ja. A ponovo vrati, peće kahvi od njega. Napravi 5 kahvi od onog jedne. Iz ovog aparata sam vadi... I ponovo, kisuli. Joj, ma znam si na što bi ličila sad, da sakiva još jednu... E, nisam snimio. Oj, ne snimi. Snimo razgovor, gor glave. Eto, kad budeš sipala sljedeću. Hoćeš to pit, kaf? Pa hajde, evo dogovorit ćemo se, morat ćete ovamo i sjesti i vas dvoje, pa da imamo radi svjetla bolje. Dobro. Ja znam da je besina, ono, fotelja tamo. O, nema, već. Tron, jel da je besa, tron. Ko bio, ko ne, ovdje je moje mjesto. E, jedin ako će sakivat od tebe. Ajdemo, nek sad i ti. Ako će sakivat od tebe, eto, onda ćemo drugačije imati pet raspored. Ne mora, znači, uvijek biti isto. Ovo je jedan kroz jedan. Ta tu, dvosjed. A što dvosjed? Jer nisi krupan čovjek. Mu više noga dole. Daj Bona, ispravi se. Pa ne mogu se, ja Bona, skriči. Cijeli dan ležim, kad kupim noge ovdje na ovo, kad dosadi pustim i tam više i opet. Boga mi sa kiba mlađi sam, pa se i ja nekad tako ne mogu ispraviti. Ne, ja sam godinama bila bolesna od kičine. Tako, jednostavno. Pa što, ne mere? Ne može. Jer ništa ni čudo. Malo rad, malo ležanje, jel da? Tako. Šalim se ja. A meni, znam ja da nema ležanja na selu. Ja. Nema na selu. Ne mere, sam što leži, Boga mi. Sve gori nema. Imamo, nađe se vremena za sve, Bogu. Je moguće? Ja. Pogotovo je li zimi možda ono kad... Može inače. Čega? Mogu ležimo kad nas ne goni, niko ništa radi. Treba čovjek, radimo što moramo. Obruć na dunjalku nabiti. Ma ja, mi ne radimo ništa. Nema veće bolesti od pohlepe. Pohlepa dođe čovjek u glavi kad... Da, još. Ima doću, vidio se. Emo je mi bit, preskočujem politiku. Preskočujem politiku. Došao sam nam da nas napravimo. Piše politiku na televizoru. Nemoj dosta. Dođe đavo po svoje. Ja ovako malo kad sagledam, kad će protest ili nešto u Zenci, ja ne dolazi. Sačekam da prođu. Ja nikad nisam išao na protestu, dok smo radili, pa ono, došlo ono, pa nema plata, pa dolazi u Nečengić, odošli na proteste svi. Radnici mi, hajte imate pravo, ja ću ostati. Ja ostanem sam, Romani novine i ostanem. Otišli u Sarajevo na proteste, kaj zapucano. Ja ostao sam, došao upravni, gdje su bili su radnici? Ušao na proteste. Kaj popiši me, kaže, koji su... Sebi, uzme kolač. Popiši se, rekao, ja neću... Ovi najzadnji kolač, uzme se. Ne, prije, tašti rad sa njima. Ja, ne, nisam ja recao odgovor na ulici. Ja sam zapucan, kaže on meni, ja si pametar, to nisi što veš. To idete džababa, ono što će biti, bit će. I ovi što nema, to nema od toga ništa. Nakon sjedi... Džaba se skiraš, jel da? Samo ništa više. Pa gledaj, meni je jedan doktor rekao, neko ostane anonima. Jer on zna da ja hoću ispraviti krivu. Nemoj sad doktora, opet i doktore spojiti. Kaže, nemoj besa da poslušaj mene. Ja znam, tebi je lakše kad napadneš. Nepravdu. Ali ne moraš promijeniti ništa. Tako. Već šuti, dođu, pokupju paljače i olovke, saslušaj, šta je ko rekao, idi kući. Pa kad si počeo slušati to? Ovdje je predano predizborno. Pa ali ne, otkad to traje, otkad si počeo slušati? Pa evo, predano zadnje izbore. E zato se ti pod mladi od naših zadnjeg viđenja. Zato si ti mlađi, znači prestao si se, kako kažu, sikirat. Nemoj, kaže, ne možeš promijeniti ništa. Prestao si se grist. Ja, ovaj. Jel tako, sakira?
A Sakiba, šta si ti promijenila? Pa ne znam, udebljala se. Pa se popala. Ja sam ti opao valde kod zategu lice. Preko 100, ja mislim da valde. 110, 100%. Ozbiljno. Osjetim na kuk. Nemoj, ne smije ništa komentar, sad bolje šut. Nekad, dok ja. Dok mi more srce išće jest, ja ću jest. A kad nema vrem jest, ne treba niko ništa doniti. Pa šta kažu doktori, kako je srce? Ne vidim manji doktor. Ozbiljno. Ma ništa. Prije 3 godine išla doktoru, propisala mi treba ni ne lijekove, šta će mi? Maša, jesmi jednom besim, ono kad smo se čuli, ja, slaba mi sa Kiba. On se razboleo, ja se za njim razbolio. Ja bio od Biljane. A, ti si od tuge? Ja sam aritmiju dobila. Pošao u bolnicu, ja sam aritmiju. 2018. Jel? 2018. A ja sam brzo razbolio. Boga im 5, moj bes. Prije. Od 23. Eto vidiš, tad mene upadno bio 11. E tad smo bili, ja. E sad vidim da se stvarno prestao sikira za sve. Znači, ne interesujete više ni godine. Ona kaže, jest. Ja bi spričao jednu anegdotu. Slobodno. Kafalo kad ih ima. Gledaj kako vrijeme se mijenja. Ljudi se žele... Ja bi jesi sad tam pomakla, on se nije pomakla. Imali... Eto tvoj sad ostati tam. Dobro. Ovo je moja, jel? Jes. Dobro. Da bi imali sebe, familiju, ako voliš, po šećeri... kad uđu u godine, recimo, oko mi. I da imaju djecu, da im pomogu. Boriš vam pomakinje. I kolad sebi pa... Neka, napravit ćemo. Hoćemo sad da mjetimo ugrijat ili ćemo kasnije hranu. Nemoj mi ba sad ništa, kako to? Sad uvaj ma svoj malo. A došao ovakad omladina ode, starci ostadoše sami, vidiš i potamo. Dobro što je malo ćeš ti provodat, pa dobro da jedeš. Nema i ko izmetit. I tako je ostala dido i nene, sinovi otišli, nene umre i dido ostao sam. Razboli se, djeca dođu. Kako je babo? Eto, bit će bolje ako bolje. Babo, šta moraš jesti? Da ti kupimo. Pa ne morate i meni kaj kupi, šta ja mogu. Sam reci, kaže babo, šta može, kad imaš para, uzet ćemo. Daj mi neka, aj kaj, doneste mi kaj govana. Kad sam mogao, niste me pitali. A sad kad ne mogu, pitate me. Džaba, jel? Hajde, džaba, doneste mi kaj govana. Kad... Dobro, ovo je životna anegdota. Životna. Pazi, ima još jedna ispod priča. Ostao momak čuo babu. Ušao u godine, 30-40 godina. Nije se oženio? Ja. I baba na njega, djete, ženica, bit će lakše i tebi imeni, treba na poslu i oženi se. Dobije djeta mušu. Mlada, samo se riješi babi. Od što ću vola baba, što te mu radi šta hoćeš, ja ću te ostaviti. Ja ću otići. I on šta će? Nosi ga kaj baci ga uvod. I on babu sepet na leđa i na oba. Rijeke, spusti sepet i pomjeri se ovako dole kaj njemu. Kućeš dole kaj sine. Da vidim, kaže, dole kakva je voda. Vrat se vam, kaj si. Deka je ponesi mene kaj je dole, s ovog sam mjesta ja bacio svog babu. Ja. Vrati s istim opancima. A on sepet na leđa i kući. Vrati. Kaže, ženo, ako hoćeš biti, ako neš, idi. A unuče se svezalo puno za didu. I šta će onda s didom? U starački dom. I unuče iz škole u školu, kod dide uvijek. Ovako bilo hladno, pita babo. Sine, kako je dido, kaj je Boga mi didi, kaže, zima. I on kupi ambas deku. Ponesi, kaže, sine, didi, nek se zagrne. I unuče ponese didi, deku. Kako je dobro, dido, šta ima, evo kaj je poslao ti babo, deku. Sjedli, kaj je sine. Ponesti ovu deku i podaj babi. Treba će njemu. I on donese deku. To je, kaj nije babo uzao deku, kaj je Boga mi, kaj je dido, je rekao da ti je ostavimo, treba će, kaže, i tebi. I on opet u starački donese, dovede babu i babu umre u konju. Kod kuće. Kod kuće. Sve, nije to niko izmislio, ovaj da neko izmislio, to je bilo, sigurno. Istina, to je njegova mati pričala, starija žena, 86 godina živla. A ona mama, ona je toliko imala memoriju, isto je Emilija. A 33 godine sam ja bila sa njom. Nema, niko nije bio, sam ja i on. Nema, brat mu oselio 17 godina, pošao do školu u Osijevsku. Čere se poudale starije, i ja ostala. Ja sam bio malo. Kad mi je se starija sestra udala na rametelju. Ovdje je bila soba. On je najmanji bio. I došli su svatovi. I kad je ovaj napolju viknuo, o prijatelje, ja sam zapamtio, ja sam pobjegao ovako po štokru. Bilo me straha. A kad je se udala mlađa sestra na rametelju, bio sam stariji, ali nemam viziju kako je se udala. Ne mogu nikako doći, pričao sam njoj skoro. Ismeta kad je se udala, to sam zapamtio kad su oni izbližnika, prijatelji došli. Svadba. Svadba. I kada je viknuo, o prijatelje, ja sam pobjegao, to sam zapamtio.
A bio sam veći kad mi je sva mlađa sestra na metu dala u lupac. I zet dolazio na smetove izlupca pješce, narodniku radio iz posla i na smetove pješce, nije bilo prevoza, dolazio. Ali igrao lopte nije normal. Bio znači fizički ispravan. I sad je, me u narodniku je bio lekčar poslovođa. Ali igrao lopte, igrao je striktno bos. Nema veze kakav teren. I natroški na svemu. I ja sam, kad se krenuo u spomeniku, vidio se. Da. S parkinga. Ja sam gore bio na kosi i gledao, hoću vidjeti dole krave odu. On je odozdo šutirao loptu, mene pogodio u glavu. Jedan ti smetao i sad će... On malo mene oborio. Znači Zet Šuru, jel? Ja, tad nije bio Zet, tad je dolazio... Jedan smetao. Jes, istina je. Jes, dolazio ga momak. I kajem ti, ona je sudala, ali ne mogu se sjetiti kako je sudala. Snimaš, jel? A veći si bio. A veći sam bio. Zanimljivo. Boga mi. Zanimljivo si ti... I ona kad je sudala u lupac, onda je doselila u Ukoče, u Srpsku mahalu, i u mene je brat, ala rametelj, je tad otišao kod njiha i oni tuda kupe Milać Nahamid, gore naprave kuću, brat ala rametelj je opet gore kod njiha i kod njiha se ju ženio. Da, da, da. I sin se gore rodio. I 71. 27. maja ja otišao u armiju, a on taj dan uselio u stanu Crkvicama. I sad su u stanu, snaha, on je ala rametelj je umro, sin mu Njemačkoj skoro je bio. Sve mu pomrlo. Tako samo... da sam ja osnovno. A kod tebe sa kiva? Samo jedno umrlo, mi smo svi živi. Svi ste živi. Osmero na. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.